Da, samo ti zivkaj. Ovo je 10. put, šteta što ne mogu da blokiram ovaj broj telefona. Ne znam kako se to radi, ovo mi je neki novi telefon. Ne znam kako da blokiram ovaj broj što me zove. Pozdrav youtuberi, kukuruzna trešnja ovde. Dobrodošli u danas novi klip. Malo sam pauzirao sa YouTubeom ovih mjesec dana, išao sam malo na odmor, da se odmorim. Nisam bio uglavnom 2 godine, nisam nigdje išao. Tako da mi je ovo baš prijalo, ovih mjesec dana ovaj odmor. Nisam bio aktivan na Facebooku, nisam gledao znači poruke. Na kratko sam ulazio samo na YouTubeu da vidim šta se radi, da budem malo ovako u toku. Nisam koristio telefon i internet mjesec dana i uglavnom kad sam se vratio sa odmora, čim sam uključio telefon, čim sam ubacio moju karticu, odmah je počeo telefon nešto da mi zvoni svakih 5 minuta. Ja sam se čudio ovako zato što mi je uglavnom ovaj telefon za poslovne neke stvari. I ja sam se čudio šta mi zvoni svakih 5 minuta i ja podignem slušalicu prvi put i čuje se neka muzika, neko se smeje, ja halo, ko je? Niko mi nije odgovarao, samo se neko smejao. Drugi put kad mi je zvonio, na kratko sam samo podigao, odmah sam čuo muziku i odmah sam ga ugasio i odmah sam shvatio sam da je to verovatno klovn ubica, samo što mi nije jasno kako je on mogao da pronađe moj broj telefona. I ja stvarno ljudi ne znam šta da radim, ne znam kako da blokiram ovaj broj, ovaj što me zivka svaki čas, ne znam da li je moguće da se blokira neki broj i da ne može da vas zove. Tako da ljudi, ako postoji neki način kako da blokiram neki tako poziv što mi dolazi, napišite mi dole u komentarima. Evo opet, znači prošlo je 5 minuta, znači ne mogu da verujem kakav smarač, što on misli da smo mi drugari i da on može tako da me zivka, tako mi dolazi u stan i što on misli da može tako da se ponaša kako on želi. Druga stvar što me jako iznervirala kad sam uključio ovaj internet i uglavnom kad sam aktivirao telefon, ušao sam na Instagram i vidio sam dosta poruka i klovn ubica mi je poslao neke poruke, sad ću da vam pokažem. Znači on je pričao nekim stvarima što ja ne razumem, pričao nešto da smo mi kao bili drugari, nešto pre, sad ću ovdje da vam pokažem poruke. Poslao mi je i video poruku, pričao tako neki, ne znam ja, pričao nekim stvarima. Tako da evo ljudi, sad ću vam pokažem to neko naše dopisivanje. Evo ljudi, da vam pokažem šta smo se to dopisivali. On je meni prvo poslao, kaže Dragička. Ja sam prvo poslao ovako znak pitanje. On je posle mene znači pozvao telefonom. I ja sam njemu napisao poslao, dakle ti moj broj, zašto me zivkaš? On je napisao samo he, vidite ovo, znači nebuloza neki. Ja sam mu napisao normalno, prestani da me smaraš, inače, tu sam htio malo da mu pretim ovako da ga uplošim. On mi odgovorio, inače šta, to ti meni pretiš, hoćeš da ti dođem u stan. Ja sam mu rekao neću, neka hvala i on je tu posle slao mi ovdje neke slike, vidite ispod kreveta. Ovo je u mojoj sobi, znači tu ja spavam, ne znam kad se ovo slikao, verovatno kad je ulazio ovako u moj stan. Vidite ovo, šta je ovo? I šta ovdje maše rukom, nešto preti, vidite ovo. Podigo levu ruku, desnu i šta preti se da tu ne razumijem. Ovdje mi je slikao se ovo je okačio na Instagramu koliko sam vidio. Vidite, ovdje mi je poslao jedan klip, inače ne mogu sada da ga pogledam, zato što vidite ovdje, izbrisao ga, ali sam ga sačuvao u telefonu, sad ću da vam pokažem samo da završimo s porukama. Ja sam posle napisao njemu šta ti ovo znači, zašto me zoveš telefonom, šta ti znači ove slike i klipovi. Ja sam htio da razumijem zbog čega mi šalju uopće ove slike i klipove. Znači nema logike, zbog čega neko da ti pošalje ovako ove neke slike. Ovo je šta, ovo pretnje neka, ne razumijem. On mi je napisao uzvraćam ti. Ja sam se tu zbunio, nisam znao o čemu pričao, stvarno me zbunio. Ja sam mu napisao šta mi uzvraćaš, ko si ti? On mi je, vidite ovdje što je pisao posle. Bio sam ti najbolji drug, ostavio si me pre 10 godina zbog jedne devojke. Šta je htio da kaže sa ovim? Uvijek si pričao da sam smešan kao klovn i eto pretvorio sam se u pravog klovna. Evo vidite što je on napisao. Znači ja ne mogu da verujem, ja prvo ne razumijem što je ovdje htio da kaže sa ovim. Ja sam inače za sve one koji ne znaju, ja sam u Srbiji došao 2011. To je pre 6 godina, dolazio sam ovdje u Srbiji na kratko, 2007. ili 2006. tako nešto, pre 10 godina sam dolazio, ali na kratko smo bili na par dana. I ja prvi put kad sam dolazio ovdje u Srbiji, iz Grčke,
Bio je tu jedan park sa ovim spravama, uglavnom u Grčkoj ne postoje takvi parkovi. I ja sam se čudio, vidio sam kako treniraju izgibove, propadanja i rekao sam sebi, ajde da probam da vidim ja malo da istreniram. I išao sam tako u jedan park gdje je bio prazan, bio je samo jedan lik tamo, neki bio malo ovako. I priđem mu ja da mi pomogne, da mi pomogne, tražio sam tako neke savjete kako da odradim pravilno propadanja i ove zgibove. Pošto sam ja uglavnom trenirao u Grčkoj fudbal, nisam radio ovakve vežbe. I tu smo mi počeli, družili smo se, pričali smo onako normalno, inače mi smo se vidjeli samo jedanput, samo smo taj jedan trening odradili. On je bio ovako, bio je malo poremećen, ali bio i smešan, znači pričali smo tako o nekim temama, o politici, o sportu ovdje u Srbiji. I bio je tako smešan, dosta smo se nasmejali, ali ne verujem da je to ta osoba, znači nemoguće, znači posle 10 godina, da se vidite samo jedanput, znači u parku. Evo vidite, sad ovdje šalje poruke, pošto mu ne odgovaram, šalje mi poruke, posle ćemo pročitamo. Nemoguće šta je on očekivao da ćemo biti mi zauvek drugari i da radimo propadanje i zgibove. Znači ja ne razumem tu filozofiju. Vidite ovdje, evo ja sam njemu odgovorio, znači juče, prestani da me uznemiravaš. On mi je napisao posle, danas, evo pre pola sata, dana vas sa ilahum sa higdam nam stiker. Ja ovo stvarno ne razumijem što piše ljudi, ovo me verovatno sprda. Ili opet neka poruka na neki drugi jezik što ja ne razumem. Angunanga bulbs sa tu ug tan awa. I ovdje posle neke ove slike, vidite ovo. Znači ja stvarno ne razumijem što ovdje piše. Ja mislim da se ovdje neko zeza sa mnom. Znači nemoguće da neko sazna moj broj telefona, da sazna gdje živim. Ok, napravio sam tu grešku, na Instagramu sećam se da sam ostavio, imate da možete da ostavite lokaciju gdje se nalazite i slučajno sam je aktivirao i moguće da je tako shvatio gdje ja živim, da je tako pronašao gdje ja živim. Znači uključio sam onu lokaciju, tu sam napravio grešku, uglavnom tad sam prvi put koristio, znači taj Instagram, htio sam da isprobam tako neke stvari, da vidim šta će tu da se desi. Možda sam tu napravio grešku, ali što se tiče telefona, ja stvarno ne znam ljudi kako on mogu da pronađe. Ja ne mogu da verujem koliko vi podršku dajete ovom klovnu, 7400 pratilaca ima. Vidite, samo 5 objava, znači šta ga vi pratite, ne razumijem, šta ga podržavate. Znači evo ova slika što mi je poslao, ovdje ima neki klip, sad ću vidimo ovo. Vidite, skoro 1000 pregleda, ima više od mene. Evo vi. I šta on sad radi tu? O da, baš nas uplašio, šta? On misli da je strašan. Sakrio se, verovatno ovo moja ostava dok što prepoznajem ova vrata. Ovo se snimao dok je bio u mom stanu. Evo, to je to. I vidite kolika podrška. Vidite, 1000 pregleda. Znači, zašto podržavate ovakvu psihopatu? Ja stvarno ne razumijem ljudi zašto ga podržavate. To je znači klovn, uznemirava me, smarač. Podržavate ga, ima više, skoro će imati više pratilaca nego što ja imam. Moj vam je savjet, znači nemojte da se igrate s takvim stvarima. Znači gledajte svoj život, ostavite znači ovog klovna i svakog drugog klovna. Ostavite znači te klovne na miru, nemojte da im šaljete poruke. Zato što će vas smaraju kao što mene smaraju. I stvarno nije prijatno ljudi da vam neko ulazi u stan. Ja stvarno ne znam što da radim. Ne znam kako da blokiram ovaj broj. Ajde vam pokažem i ovaj klip što mi je poslao. Znači priča neke gluposti. Znači ja ne mogu da verujem da neko priča takvim stvarima. Hoću samo da ti kažem hvala. Ti si me stvorio. Ti si mi rekao pred 10 godina da sam smešan kao klovn. I eto me danas. Danas sam najstrašniji klov na Balkanu. Hvala ti. Opraštam ti za sve to što si mi uradio pred 10 godina. Hoću sada da budemo najbolji drugari. Da se družimo, da se igramo zajedno. Ništa, to što želim od vas, ako neko pronađe šta znači one poruke što mi je pisao na Instagramu, ostavit ću ja u komentarima kopirat ću opet znači tu njegovu poruku. Ako neko zna da mi prevede znači to što je napisao, da bi znao
šta uopće piše. Napišite mi dole u komentarima šta to znači, šta mi je to on poslao. Ništa ljudi, vraćamo se aktivno na snimanje. Napišite mi dole u komentare šta bi sljedeći željeli da snimim, koji izazov. Mislio sam da snimim neki gameplay, vidio sam da je izašao Five Nights at Freddy's sa klovnima. Tako da ako želite da isprobamo, da vidimo koliko je ta igrica strašna, znam da su uglavnom Five Nights at Freddy's, svi delovi su bili strašni. Ako želite da snimim taj gameplay, ostavite like, napišite dole u komentare neke izazove što bi želeli da isprobam i to je to. Ništa, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, vidimo se u neki drugi.